kao tako je bilo jako interesantno, ređali smo pobjede, ali eto, desilo se da izgubimo ovu zadnju, ali dobro, šta je, to je više rang nam se smeši, pa ćemo vidjeti šta ćemo da budu. Naravno, spremat ćemo se mnogo više nego za ovu sezonu, ali bit će se okej, mislim, to je to. Tako je, to svi kažu da nam nije mjesto u ovoj ligi, nego u rangu više, ali je naravno iskustvo i da vidimo gdje grešimo.